Ja sam pre ovaj, samo da kažem ovo, ja sam pre ovaj album Oči boje duge imao 7 demo snimaka. Da. Ja sam mnogo teško postao zvezda, mnogo teže od svih ostalih iz 90-ih. Stvarno? Da, zato što nisam imao mogućnosti da snimim to sam, morao sam da pozajmim novac da platim studiju, da platim sve autore koji su radili na tom albumu i tako dalje. Tako da nije to bilo, nije kod mene išlo glatko i lako. Ja sam negde pročitala da si pozajmio, odnosno uložio 10.000 maraka tada. Jeste, ali to je tada bila ogromna lova. To je ko danas da otprilike red veličina možda 50.000 evra. Tako da, moj otac pokojni, ja sećam da mi je rekao, sine, nemoj da prodajemo kuću, ja sa dugovima neću da živim. Sam toga se sećam kao juče da je bilo. Ja sam rekao, tata, ja sam siguran da će to krenuti dobro i tako je bilo. Hvala Bogu, ja sam vrlo lako to i vratio i posle mnogo zaradio više. Da se nadovežemo na ovu priču, ko je bio sa tobom pre Tanje? Bila je Boba Pavić, nažalost, pokojna. Preminula je. Da, jeste u ovoj godini, da. Negde u martu mesecu. Čuo sam tako, ja nisam dugo godine bio u kontaktu s njom, ali čuo sam da je preminuo.